Zdravo, ja sam Jelena i danas ću da vam pričam o tome šta ja radim što vas nervira. Zato što stalno pričam o stvarima koje drugi rade mene nerviraju i mislim da je red da pričam o stvarima koje ja radim, a vama verovatno smetaju. Zovem oba lifta. Zašto? Zato što iako znam da će prvi doći, kao ajde možda drugi bude brži, pogotovo ako se žurim, onda stisnem oba i onda sam baš badass, onako znate. Stisnem pasta za zube u sredini. Verovatno dosta vas ovo radi, zato što ne razmišljate, ne razmišljam ni ja, ali onda shvatite da sledeća osoba mora od nazad da napuni, onako, da bi napunio pastu na sredinu, da bi on mogao da isedi. U prevodu Jelena, trošiš tuđe vreme. Uzimam tuđu hranu iz frižidera. Ja mrzim kada tipa imam svoju čokoladicu neku i ostavim je u frižideru i kao znam da je moja i vratim se i nema jer mi je neko pojeo. Moja sestra. Ali to ja njoj radim također, zato što vidim čokoladicu i ne mogu da ne pojedem i onda kao nisam znala da je tvoja iako znam da je njena. Jelena, nemoj da mi jedeš keksiće, ješ ću kad dođem kući. Ne brini, neće ti uzeti keksiće, pušteno samo ti idi u školu. Ne dam nikome da prdi dok smo u istoj sobi. I jako mrzim smrad iz usta, prdež, fizički znoj da duše mi ne smeta toliko, iz razloga što kad ideš u teretanu navikneš na to, ali generalno samo nemoj mi prdeti u sobi, mrzim to. I ljude to vjerovatno nervira zato što onda ih boli stomačić, ali mrzim kad mi neko prdi, mrzim. Jesi ti to prdnula? To je moja soba, otkud tebi prava da prdiš? Seljanština jedna, ti prdiš u mojoj sobi, to je moja soba! Odvratno, fuj! Kada vidim da neko pere suđe, ubacim mu i svoje. Ta sam vjerojatno provela pola sata tako što je prala suđe i onda ja dolazim i ubacim mi još suđa i kao izvini, ali jednostavno, znaš, pokušavam to da izvedem što bezbolnije moguće. Inače, ko još voli Ivi Luci, koji vam je omiljeni? Ovaj nije moj, ali ova dva jesu, tako da, ali uskoro će i ovaj biti moj. I planiram da uzmem još Flareona i Umbreona i što će se tako uši, bebo. Namesti ih lijepo. To je moja soba, otkud tebi prava da prdiš? Seljanštino jedna! Ne! I poza sve moje kako se ovaj novi kaktusić, kako da ga nazovem po istorijskoj ličnosti isključivo Napoleon. Napoleon ću ga zvati. Htjela sam da vam kažem kao, kako da ga nazovem, glasajte, ali zvaće se Napoleon. Svaka čast mom Cubonu što je istrpeo ovo mučenje, stvarno bebica, stvarno mi jako žao, jako ne volim da bacam stvari, pogotovo ne plišane igračke, ali eto sve za klip. Da, i ne zaboravite zapratite moju divnu sestru Tamaru Šušnjević na Instagramu iz razloga što će me snimati ukoliko je zapratite. Tamara! Da? Hoćeš me snimati? Of course! Ja se nadam sam si da ovaj klip, ako jeste, ne zaboravite da ga lajkujete, da ga šerujete i da se subujete na moj kanal i kliknite na druge klipove ukoliko niste. To bi bilo to. Subujte se, ne zaboravite se. Zapratite me na Instagramu ako želite, username je Black of Sky. I mi se vidimo u sljedećem klipu.